Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jednu priču koja se desila relativno skoro, zapravo sredinom marta 2025. godine. To je, nažalost, još jedna karika u beskrajnom lancu femicida koji se dešavaju u našoj zemlji i u regionu. Slučaj o kome ćemo govoriti desio se u centru Podunavskog okruga, ovde u Srbiji, i zaprepastio je ne samo selo u kome se desio, nego je i u ovom moru ružnih vesti kojima smo svakodnevno zatrpani. Nažalost, ubistvo jedne žene o kome ćemo večeras pričati nije ni primećeno. I iz tog razloga uzeo sam da obradim ovaj slučaj, jer je sramota da se desi neko ubistvo koje je izvršeno krajnje monstruozno i, slobodno mogu reći, ne iz strasti, nego je izvršeno krajnje bezobzirno, sa velikom upornošću i sa namerom da žrtva bude sigurno ubijena. Način na koji je izvršeno govori da je bila namera da se to ubistvo izvrši sa umišljajem. A kako se sve to desilo sredinom marta u jednom selu, vidjet ćemo. A ko su zapravo glavni akteri ove priče o kojoj ćemo večeras pričati? Žena koja je ubijena zvala se Daca, a čovek koji ju je ubio zvao se Mića. I ko su zapravo bili Daca i Mića? Daca je rođena u jednoj radničkoj porodici 1970. godine. Njeni roditelji su se doselili sa juga Srbije i došli su u jedan veći grad u Braničevskom okrugu kako bi radili u poznatom industrijskom kompleksu. Daca je odrastala u jednoj finansijski skromnoj porodici i živela je sa bratom i sestrom i sa svojim roditeljima. I stanovali su u radničkim barakama. Jeste bila finansijska kriza uvek, ali Daca i njen brat i sestra, a i porodica, nisu gladovali, ali u mnogo čemu drugom su oskudevali. Daca kao devojčica nije pamtila puno igračaka i mnogo toga što su možda imala neka druga deca. Imala je svoju omiljenu lutku koju su joj kupili roditelji za rođendan i ona je sa tom lutkicom odrastala. Kasnije, kada je krenula u školu, ona je dobijala knjige od brata i sestre, pošto su oni bili stariji, tako da je Daca učila u onim polovnim bukvarima i knjigama. To je najverovatnije bilo u mnogim porodicama i ništa tu nije bilo čudno. Vreme je prolazilo, Daca je završila osnovnu školu, kasnije je završila i srednju školu, a dok je završavala srednju školu, završila je i kurs za gerontodomaćicu. I ona je maštala jednog dana da se time bavi, da radi recimo u nekom gerontološkom centru, da čuva starije ljude ili da radi u nekoj bolnici. Međutim, vremena su bila takva, 90. godine su bile turbulentne i upravo u tim 90. je Daca i završila srednju školu. Počela je da radi po ugovoru, nije imala stalno zaposlenje i 92. godine ona se udaje za jednog Vasilija i on je bio radnik tog kombinata gdje su radili Dacini roditelji i sa Vasilijem ona dobija prvo ćerku, a kasnije dobija i sina. I ona je mislila da će sa Vasilijem da provede ceo život. Međutim, vremena su bila tako turbulentna, tako da je i kombinat u kome je Vasilije radio dospeo na klimave noge, svašta nešto se dešavalo i u tom periodu sve češćih Vasilijevih odlazaka da radi i na građevinskim poslovima i na mnogim drugim, te u ovom gradu, te u onom gradu, te nekada u inostranstvu. Međutim, to je sve nekako dovodilo i do nekih čestih svađa sada između Dace i Vasilija. Kada bi došao Vasilije, on bi sa društvom otišao do kafane kako bi popio piće i tamo u tim kafanama se svašta nešto izuckalo o Vasilijevoj lepoj ženi Daci.
I on je sada u te priče u jednom trenutku i poverovao. I došlo je do problematike između njih dvoje u braku. Vasilije i Daca su odlučili da je najbolje da se razvedu. I razveli su se kao normalni civilizovani ljudi. Bez nasilja, bez ikakvih skandala i bez ikakve histerije. U međuvremenu ćerka Dacina i Vasilijeva se udaje u jednom obližnjem selu, a sin je ostao kod oca, da živi u njegovom stanu. Daca se vratila prvo kod roditelja u one barake i oni su tamo živeli sami jer su se starija deca udala ili oženila. S vremena na vreme Daca bi našla neki posao da čuva neku stariju osobu, ali to je zaista bilo retko. Kada je bila slobodna, često je odlazila tu do obližnjeg sela gde se udala njena ćerka da bi je obišla. Dok je ona odlazila tako s vremena na vreme kako bi obilazila ćerku, ona je upoznala i jednog čoveka iz tog sela. Taj čovek je bio 10 godina stariji od nje, zvao se Mića i upravo je bio razveden. A o kom čoveku se radi? Mića je rođen 1960. godine. Završio je osnovnu i srednju školu, posle toga je otišao na služenje vojnog roka, služio je vojni rok, kažu negde gore u Sloveniji, da je bio graničar i posle dolaska iz vojske, on se bavio poljoprivredom u svom selu, imao je lepo imanje, imao je lepu kuću u centru sela. Odlučio je ubrzo i da se oženi i oženio je jednu prelepu Rosu. Sa Rosom je dobio ćerku, a posle toga je dobio sina. Živeli su kao jedna vrlo skladna i harmonična porodica. Međutim, da li je to bilo tako? Ne, nije bilo tako. Svi koji su poznavali dobro Miću, govorili su da je on jako zadrt čovek i da je čudak. A zašto su to govorili? Mića se zapravo ni sa kim nije družio u selu. Nije se družio ni sa decom kada je išao u školu. Oduvek je važio za čudaka. Ne znam s kim se samo družio u armiji, ali svi znaju da se on samo družio sa Čedom Rundovom i sa Laletom Bumbarom. To su njegovi školski drugovi, čitav život su se znali, doduše Lale je za sebe govorio da on putuje po celom regionu, zato što je imao najveću fabriku, kako je govorio, u čitavom kraju. A o čemu se zapravo radio? Lale Bumbar je bio pčelar i on je imao te košnice sa pčelama, voleo je kad postavi te košnice da skupljaju pčele med. On je odlazio do obližnje kafane ili prodavnice da bi pio pivo. Rekao je, imam nekoliko ljubavi. Prva ljubav su mi pčele, druga ljubav mi je pivo i treća ljubav je moja supruga, koju viđam povremeno. I Lale Bumbar je sa tom svojom ženicom, kako ju je on zvao pčelica Maja, imao je 2 ćerke i naravno one su se udale, dobio je unučad, ali je stalno govorio, nikome ne razume, eto, ni rođena unučad nisu ništa nasledila od mene, nikog ne zanimaju pčele. A pčele su jedina živa bića koja mogu da spasu ovaj svet. I mene samo razumeju moj drug Rundov i moj drug Mića. Šta je sada Rundov radio? Rundova su zvali Rundov zato što je on uvek govorio, ja neću da idem ni u srednju školu, završit ću osnovnu zato što moram da je završim, a posle toga čuvat ću ovce kao što je čuvao moj pradeda, deda i moj otac. I onda su ga zbog onih stada koje je napasao u okolini Dunava prozvali Rundov. Mića je bio Mića, on je bio čudak na svoj način i on je isto govorio, mene samo mogu da razumeju moji drugari, odnosno Rundov i Lale. Svi su oni bili teški čudaci. I o svakome je bila neka priča. A o Mići se pričalo da je on zapravo pravi tiranin. Jer u porodici, kada je Mića sam sa svojim ukućanima, on ih je maltretirao. U kom smislu ih je maltretirao? Svi su morali da se podvrgnu nekoj disciplini
koju je Mića zahtevao. On je govorio mora da se jede određena hrana. Svi u kući jedemo recimo određenu hranu toliko dana, pa posle prelazimo na drugu hranu i onda ono zaredi nedelju dana da se jede samo pasulj, pa onda nedelju dana se jede samo krompir, pa onda nedelju dana se jede neka druga hrana i tako nešto. I on je stalno govorio, ovako se hrane Nemci. I oni su najdisciplinovaniji i najpametniji narod na svetu. Da jesu disciplinovani Nemci, jesu, da jesu pametni, jesu, ali sada da li su najpametniji na svetu, to je vrlo diskutabilna stvar, ali za Miću su oni bili najpametniji. I išao je čak i šire u istoriju i govorio je i za neke nemačke vojskovođe da su oni zapravo najveći genijalci sveta. Da ih sada ne imenujem, ali divio se nekim ludacima koji će ostati zapamćeni u istoriji kao najveći ludaci i zločinci u ljudskoj vrsti. I on je i svojoj deci govorio, morate da se ponašate kao pravi pripadnici Hitlerjugenda. Znači da morate da budete disciplinovani, da se ne ponašate kao druga deca. Ćerkici je govorio kako da nosi koje haljine, kako da plete kike. Sinu je govorio da se ne druži sa dečacima tamo i da igra klikere, nego da se ponaša na jedan sasvim drugi način, da koristi neke, kako on kaže, sokolske igre koje dižu duh i telo i tome slično. I naravno, Mića je tim svojim idejama koje je davao svojoj deci, kako da se ponašaju, izazivao podsmeh kod druge dece. Celu tu diktaturu u ponašanju trpela je i njegova supruga Rosa. Rosa je morala da sluša stalno šta kaže Mića. Ako bi došao da li Rundov ili Lale da popije čašu rakije i dok bi on pričao sa Mićom, Rosa ne bi smela ništa da progovori. Ili, ne daj Bože, da pita nešto bez dozvole. Nego ako bi se obraćala sada Laletu, Bumbaru, morala bi da pita Miću za dozvolu da li sme da mu se obrati. Rosa je živela u jednoj diktaturi. I Rosa je to trpela i trpela do određenog trenutka i odlučila je da ostavi Miću. I to je uradila. Uzela je svoju decu i otišla je kod jednog čoveka koga je upoznala na pijaci dok su prodavali voće koje su proizvodili. Kuću koju je kućila sa Mićom ostavila je u jednom trenutku. I možete da zamislite koliko je ovaj čovek dosadio ovoj jadnoj ženi. I sada kada je Mića ostao sam, a u međuvremenu su mu umrli i roditelji, Mića je bio totalno depresivan i zamolio je svog druga Laleta Bumbara, pošto se on kreće sa tim pčelama, ide i po kafanama, kaže ako znaš neku Rumunku, konobaricu koja radi, koja je došla iz Rumunije i koja hoće da se uda za mene, ja bih odmah pristao da je oženim. I Lale je njemu nalazio nekoliko tih žena koje bi došle povremeno, bile bi tu mesec, dva i kada bi skapirale koliko je Mića diktator, one bi pobegle glavom bez obzira. I ovaj bi opet zvao Bumbara, Bumbare, daj molim te vidi, nađi mi neku prijateljicu koju imaš da se oženim. Priča se da je posle odlaska njegove supruge Bumbar njemu nabacio nekih 5-6 žena. I Mića je te iste žene svojom disciplinom i diktaturom najurio u rekordnom roku. Ona koja se najduže zadržala bila je tu kod njega cela 3 meseca. I u jednom trenutku Mića se baš onako razočarao u žene i rekao je više nema poštenih i pravih žena, od kada me je supruga napustila i od kada se razvela od mene, ja sreće sa ženama nemam. I išao je čak i kod vračare da mu gataju, da bi mu rekle da li je njegova kuća opčinjena crnom magijom. Čak je i Lale Bumbar rekao njemu, čim skineš gaće ujutru, gaće ja stavljam da presede ceo dan u košnici i donećeš jednu flašu vode koja je natočena u tvojoj kući. I tu flašu ćemo isto staviti pored košnice.
i to mora da prenoći. Sutra ujutru dolazim ja, otvaram košnicu, uzimam tvoje gaće, protresem ih da slučajno neka pčelica nije ostala u tim tvojim gaćama i ti odmah moraš da ih navučeš na sebe, da uzmeš onu flašu sa vodom, da zamisliš želju i da popiješ. I budi siguran da će doći žena koja će biti vredna i radna ko pčelica i razmišljaće o tvojoj kući kao prava matica. I šta je Mića uradio? Ni manje ni više nego kada je to odrađeno, noć 5. na 6. maj, znači u oči Đurđevdana, jer tada se priča da su magije najjače i onda se budi priroda, cela buja. I kada je Mića navukao one gaće i kada je nategao onu flašu vode dok je zamišljao svoju želju i ženu kako bi trebala da izgleda koju hoće da oženi, ni manje ni više nego u cugu je popio pola litra. I kada je krenuo iz specijalne one pregrade u novčaniku, izvadio je malog Franca Jozefa i stavio na košnicu. Častio je dukatom. I to je baš bilo na đurđevdanskom uranku. Da li je to bilo sudbonosno ili ne, ali vrlo brzo on je ukrstio pogled sa jednom prelepom ženom. Ni manje ni više nego tog đurđevdanskog dana. Sa jednom prekrasnom brinetom koja je upravo izlazila iz seoske prodavnice sa kesom punom slatkiša. I on je rekao, ljudi, koja je ova žena? Pa kaže, to je majka jedne naše meštanke koja je udata u našem selu. Mića je odmah počeo da razmišlja, ovo nije normalno. Pa ja ovakvu ženu želim čitavog života. I ušao je u prodavnicu i prvi put u životu je rekao, mali, iznesi gajbu piva, 10 mesnih narezaka i to obavezno karneksovih i iznesi 100 grama vegete i časti ove mangupe ispred koji sede na polju i piju pivo. I kada je klinac koji tu radi izneo pivo i rekao je Mića časti, svi su pitali koji Mića. A u tom trenutku izlazi Mića i u ruci drži unuče sa rakijom i rekao je, ljudi, ajde živeli, danas je praznik Đurđevdan je. I onda su oni tu se kucnuli, onako, svi su se pogledali, prvi put piju piće od Miće i par njih je onako u šali reklo, e pa Mićo, s obzirom da je stiglo proleće, lepo vreme, da Bog da se ove godine oženio. I Mića je rekao, pčelinja magija radi. Ljudi kao da mi prosto čitaju misli šta ja želim. Sutra dan, dok je Mića dolazio da bi nešto ispazario u toj istoj prodavnici, on je sreo prelepu Dacu. I Miću je pitao, gospođo, da li biste popili neki sokić? Ona je rekla, ne hvala, ali kao da sam popila. Ko ste vi? I onda je rekao, ja sam Mića, rekao je svoje prezime, tu sam iz sela. I Daca se zahvalila, uzela je šta treba i otišla je nazad kući kod svoje ćerke. Po dolasku ona je svojoj priji rekla da je srela nekog čoveka koji se zove tako i tako i ponudio ju je pićem u prodavnici. Prija se nasmešila i rekla je, pa da, mislim, on je imućan čovek, 10 godina je Prio od tebe stariji, bio je oženjen, razveo se, posle toga je dovodio tu jednu svoju prijateljicu, ali nešto nije imao sreće sa ženama. I trenutno je slobodan. I Prija je i predložila Daci da odu na kafu kod Miće. I odmah je ova uzela telefon, pozvala je Mićin broj od kuće, javio se Mića i ona je rekla, Mićo, pristavi za kafu, evo dolazim sa svojom Prijom kod tebe. Mića nije mogao da veruje. I šta je sada Mića uradio? Uzeo je on džezu, ali nije sipao vodu sa česme, nego upravo onako kako mu je Bumbar rekao. Sipao je iz one flaše vodu koja je bila ispod košnice i rekao je, ovo namenjujem da ova pčelinja magija utiče na Dacu. I dok je
kafa počela da struji još nije provrela, na vratima su zazvonile Daca i njena prija. On je primio svoje gošće, ponudio ih je rakijom, nisu htele, pričali su o svemu i svačemu i što je najgore, Mića je ostavio veoma dobar utisak na Dacu. Delovao je sasvim normalno, delovao je vrlo šarmantno, vrlo duhovito i u jednom trenutku joj je čak bio i lep. Sada, da li je to uticaj one magije ili možda Dacine samoće posle razvoda, bilo kako bilo, Daca se zaljubila. I ona je to ispričala i svojoj priji kasnije, da se njoj dopao ovaj čovek, a ispričala je i ćerki, i da li je sada bilo tu međusobnog provodadžisanja, i Mića i Daca su stupili u jednu intimnu vezu. Nekih mesec, dva, Daca je bila na relaciji grad-selo. Viđala se sa Mićom, pili su kafu. Ono što je interesantno, te 2014. godine Daca i Mića počinju da važe za jedan emotivni par. Ubrzo, na Vidovdan 2014. Mića i Daca počinju da žive kao muž i žena u vanbračnoj zajednici, u Mićinoj kući. I Mićinoj sreći nije bilo kraja. I on je od tog trenutka osobito uvažavao Bumbara, za koga je ranije mislio pomalo da je čudak i na svoju ruku. Sada mu je rekao: kada se budem venčavao sa Dacom, ti ćeš mi biti kum, a Rundov će mi biti stari svat. Daca i Mića su živeli zajedno, u početku su izgledali veoma zaljubljeno i svima su delovali kao jedan harmonični par. Čak je Mića govorio Bumbaru i Rundovu: eto, vidite kako je Daca srećna sa mnom, a ona moja prva je pobegla i to sa decom od mene. Eto, vidite, nisam ja loš, loša je ona. Tražila je hleb preko pogače. A ova ne da će samo imati i hleb i pogaču, nego imaće i tortu. Rečeno, učinjeno. Nije bilo gradskog venčanja, nije bilo ni crkvenog venčanja između Dace i Miće, ali je ipak bilo nešto što se proknjižilo kroz sudske evidencije. A to što se proknjižilo, to je da je Mića pola svog placa i jednu kuću u svom dvorištu, jer imao ih je dve u svom dvorištu, prepisao Daci. Čak ga je i Bumbar kritikovao zbog toga. Rekao mu je: tek si počeo da živiš sa ženom, ti joj prepisuješ kuću. Imaš sina i ćerku. A Mića je rekao: pusti ti mene, Bumbare, znam ja kome dajem moju košnicu. I Bumbar mu je rekao: ako tako misliš, u redu je, samo mislim da nisi u pravu. Tu mu je Mića zamerio i mesec dana nije posle pričao sa Bumbarom. To su mnogi u selu čuli, zato što kada bi popio koju flašu piva više, Bumbar je govorio: ma ovaj moj Mića je skroz poludeo. Ima dve kuće u dvorištu, onu najveću i najlepšu dao Daci, koja je tu svega 5-6 meseci kod njega. I ljudi su u selu to komentarisali, neki ovako, neki onako, ali većina o tome uopšte nije ni razmišljala. Svi su rekli: njegova kuća, njegov problem. A i onako je uvek bio na svoju ruku. Dok bi one žene koje navodno sve znaju u selu o svemu, govorile da to Mića najverovatnije radi kako bi napravio ljubomornom njegovu prvu ženu. Čak je jedna stara baka Desa rekla: deco, da vam ja kažem, sve ovo što radi Mića radi iz kompleksa, jer ima veliki kompleks što ga je ostavila prva žena i bojim se da će napraviti neko zlo. Ali se nadam, s obzirom da imam 90 godina skoro, da ja neću dočekati da vidim to zlo. Jer ovaj čovek, čim je svoju kuću posle 6 meseci poklonio nekoj ženi, odnosno prepisao, nešto s njim nije u redu.
I svi su rekli, daj baba Deso, 100 godina imaš, pričaš kao neko malo dete. A ona je rekla, deco, svaka moja reč na kraju ima težinu. Jer sve što pričam, to je moje životno iskustvo, a Boga mi i ono koje sam nasledila od pametnih i starijih od mene. Pa hoću da vam prenesem za nauk. Jer kuća se ne prepisuje bilo kom, već svom zakonitom i krvnom nasledniku. Tako je rekla baba Desa i prekrstila se. Neki su to i rekli Mići, a on je rekao, ma baba priča babske priče. Mića je nastavio da živi sa Dacom i živeli su u harmoniji punih 5 godina. Međutim, mnogi ljudi su govorili da Daca nije baš zadovoljna jer trpi već onu urođenu tiraniju od Miće. I Daca ga je trpela sve do jednog momenta koji se desio sasvim slučajno, mada ko zna možda u životu i nema slučajnosti. Daca je otišla do grada i posetila je jednu svoju prijateljicu koja radi u jednom restoranu kao konobarica i dok su one tamo pile kafu i dok su pričale, došao je jedan izuzetno galantan gospodin, bio je stariji, ali je izgledao svetski. Bio je obučen u zapadnom fazonu, odisao je nekim gospodstvom koje se retko sada viđa i u našim kafanama, a i na našim ulicama. Ušao je, poručio je odmah piće i rekao je konobarici, damo obavezno piće za vas i za vašu šarmantnu i lepu prijateljicu. I odmah je nekako izazvao pažnju i jedne i druge dame. I gledajući ovog čoveka, kako je pre svega obučen, kakav sat ima, Daca, pretpostavljam prvo što je pomislila kako ovaj čovek ima puno para i najverovatnije da živi negde u inostranstvu. Kada su započele razgovor Daca i njena prijateljica s ovim gospodinom, ustanovilo se da je on zaista došao iz Beča, da je svratio tu da obiđe neke rođake zbog praznika, da će ovde ostati još nekih 20 dana i da se vraća za Beč. Mada on, kako je rekao, nema potrebe da žuri nigde, jer on i onako ide iz banje u banju, s obzirom da je penzioner, da je dobro situiran i da je sam, udovac je. U jednom trenutku konobarica je rekla, ako znate nekog vašeg prijatelja gore u Beču, kome je potrebna geronto domaćica, moja prijateljica se bavi tim poslom i trenutno je bez posla. A na kraju krajeva i ona je slobodna, razvedena je. I tu je Daca onako samo pogledala ispod oka. Gospodin je rekao da, imam puno takvih prijatelja, ja bih želeo da razmenimo telefone. Daca je dala svoj telefon, gospodin je dao i svoj broj njoj i rekao je da će već odmah uveče nazvati neke svoje prijatelje. Sutra dan Daca je nešto radila po kući i upravo kada je Daci zazvonio telefon, ona je bacila pogled na ekran i videla je da piše Selimir iz Austrije. I ona se javila, da Selimire, kaže, nećeš verovati, ima veliko interesovanje u Beču za vaše zanimanje, a na kraju krajeva zainteresovan sam i ja. Ja vam nudim posao lično kod mene, imate platu po dogovoru, imate smeštaj, hranu i ako idem u obilazak nekih banja, idete sa mnom. Dođite danas u onu istu kafanu ili sutra kako bi se dogovorili u vezi posla. Daca kada je to čula nije mogla da veruje. Rekla je, danas ne bih mogla, ali sutra da. Odmah je natočila čašu vode, popila je čašu vode da se malo povrati i rekla je, Bože, hvala ti samo da se sklonim od ovog ludog Miće, jer više nije mogla da ga trpi. I najverovatnije da je tu bilo i nekih problema u bračnoj postelji između njih dvoje, ali Mića i Daca nisu bili u dobrim odnosima u zadnjih godinu dana nikako. Bez obzira što je on prepisao kuću na nju, ne znam u kom svojstvu, da li u svojstvu poklona ili ne znam već čega, ali on je prepisao kuću. I Daca je
odlučila da sutra dan ode, da ipak porazgovara sa Selimirom iz Beča. I otišla je i ispričala mu je istinu. Rekla je da je ona razvedena, ali da nije baš slobodna. I objasnila je u kom je svojstvu sada kod Miće, da je ona tamo već 5 godina u jednoj vanbračnoj zajednici, ali da u zadnje 2 godine planira na bilo koji način da ode od njega. I Selimir je rekao, evo ja sam tu još 2 nedelje, a mogu ostati po potrebi koliko je vama potrebno dok napravite putne isprave ako ih nemate. I Daca je rekla, jeste tako, ja trenutno i nemam pasoš. Ona je odmah tog istog dana otišla do policijske uprave u svom gradu, podnela je zahtev za putne isprave. Za nedelju dana ona je dobila pasoš. Javila je to Selimiru i kada je došao dan kada je trebao Selimir da ide za Beč, on je rekao idemo kombijem direktno odavde za Beč, ja sam već rezervisao kartu i za vas, draga Daco. Daca je ujutru rekla, Mićo, ja sam se spakovala, idem na jedan duži put i ja ne planiram više da se vraćam kod tebe. I sad mi je zapravo jasno zašto te je ostavila prva supruga kada je pobegla od tebe sa decom. Ti si nepodnošljiv. I upravo dok su oni završavali taj razgovor, Mića pre svega nije mogao da veruje šta je čuo, došao je taksi. Daca je uzela kofer, otišla je do taksija, taksista je izašao, stavio stvari gde treba, Daca je sela i otišla za grad. Mića nije verovao šta ga je snašlo. Otišao je do sobe, sipao je duplu rakiju, popio je na eks. Uzeo je telefon i pozvao je Bumbara. I rekao je, Bumbare, matica mi otišla. Kaže, kako bre otišla? Pa odletela je. Magija nije eto delovala kako si ti rekao do kraja života. Pa kaže, čoveče, nisi znao da maticu i pčelu neguješ. Videla je da nisi nešto u redu i ona je odlučila da promeni košnicu. I otišla je na drugo mesto jer je procenila da nije zdrava situacija za nju. A na kraju krajeva nisi došao da obnoviš magiju. Dao si jednog Franca Jozefa i misliš da je to za ceo život. Trebao si da dolaziš svake godine na Đurđevdan da menjaš gaće. I sve bi bilo okej. Pa kaže, nisam znao, jel mogu sada dođem da menjam gaće? Ma sada ti ne vrede ni pancirne gaće, a kamoli te tvoje. Ne pomaže ništa sada. I dok je Mića razmišljao šta da radi, da li da ide u pčelinjak, da se tamo bode sa pčelama, ili da ide kod rundova među ovce kako bi se pobo sa ovnovima, Daca je uživala u životu. Nikad joj nije bilo lepše. Ona je sa Selimirom uživala. Pre svega u početku on se postavio kao poslodavac. Kasnije Daca se u ovog čoveka i zaljubila, a i Selimir u nju. I on joj je i ponudio zajednički život. Da li se Daca venčala u Beču sa Selimirom ili ne, ja to nisam siguran. Vrlo moguće da i jeste. Ali Daca je živela svoju drugu mladost sa ovim čovekom. I rekla je nekim svojim prijateljicama, nije u životu bitan ni seks, bitan je odnos između muškarca i žene. A ovaj čovek se prema meni ponaša kao prema kraljici. Međutim, Selimir je bio gospodin u ozbiljnim godinama i ova ljubav nije mogla da traje na Dacinu žalost večno. 2021. godine Selimir je preminuo. Za Dacu je to bio veliki šok. Ona je patila, tu svoju patnju i tugu je delila sa svojim prijateljima i na društvenim mrežama, čula se telefonom redovno i sa svojom decom i sa svojom prijateljicom konobaricom, plakala je za Selimirom, oni su je svi tešili i govorili su da jednog dana možda će opet sresti neku takvu ljubav i takvog nekog gospodina. Međutim, Daca je govorila, ne, ovo je za mene bila
najveća ljubav u mom životu, a za moju nesreću kasno smo se sreli i ja ne verujem da ću ikada sresti više ovakvog gospodina. 3 godine je prošlo od Selimirove smrti, Daca je žalila za njim i nosila je i crninu. Uvek je, kada bi mu obilazila grob, nosila buket ruža, jer kaže, ovaj čovek nikada nije došao iz grada da mi nije doneo buket cveća. Nikada nije došao iznerviran. Uvek je imao osmeh. I ja to ne mogu da zaboravim. Svako veče provedeno s ovim čovekom i svaki dan za mene je bio praznik i događaj koga ću se sećati čitavog života. Nažalost, ispostavit će se da je ona zaista do kraja svog života volela ovog čoveka i da nije uspela da ga preboli. Kad kažem nažalost, zato što to nije trajalo dugo. Za sve ovo vreme, od kada je otišla od Miće, Mića je bio krajnje uporan u slanju ljubavnih poruka Daci. Stalno je uznemiravao ovu ženu i preko društvenih mreža, pisao je čak i pisma, ali najviše je pisao poruke preko telefona. Pisao je i ljubavne poruke, pisao je i preteće, a onda je slao i neke čudne ponude. Vrati mi se, prepisat ću ti i drugu kuću. I Daca bi mu onako iznervirano rekla, ajde baš da vidim da li hoćeš. Ne znam iz kog razloga, on je prepisao i drugu kuću. A ne samo to, nego je prepisao i kompletno imanje koje je imao. Zašto je to Mića uradio, to je samo on znao i samo on zna. Daca ga je stalno ignorisala, ali je par puta napravila grešku što je odlazila kod ovog čoveka kako bi ga urazumila u pričama. Da ona ne želi više da živi s njim, da nema potrebe da on njoj prepisuje ni kuću, ni imanje, niti bilo šta. I rekla mu je na kraju krajeva, imaš Mićo decu. I šta se dalje zapravo dešava u odnosu između Miće i Dace? Daca naravno živi svoj život, dolazi kad god ima vremena da obiđe i svoju ćerku i naravno svoje unuke. Viđa se i sa Mićom, ode da porazgovara s njim da bi ga urazumila i to se dešava na svakih nekoliko meseci. Tako se to desilo i ovog marta. I dok je Daca bila sada sredinom marta kod svoje ćerke, dok je sa ćerkom i Prijom ispijala jutarnju kafu, počele su priču u vezi kompletne situacije koja se dešava u zemlji, u smislu kako je sada sve poskupelo, da maltene su cene iste kao i u Beču, pa neke stvari su i skuplje ovde. Dotekle su se i teme poreza na imovinu. Prije je rekla, eto Prijo, poskupeo je sada i porez na imovinu, nije više kao nekad, sada je baš poskupeo porez i na kuće, a i na zemlju. Šta si ti uradila sa ovom kućom koju ti je navodno Mića prepisao? Pa kaže, ništa posebno nisam uradila, plaćam porez na nju kao i dosad, ali eto čujem da on priča kako mi je prepisao i drugu kuću i imanje, to nisam ni išla da vidim da li je nešto stiglo. I prije joj je rekla, pa povedi računa oko tog poreza jer kamate su jako velike ako se ne plati sve na vreme. Daca, pošto je bila jako štedljiva žena, ona je rekla svojoj Priji i ćerki da ide do Miće da vidi tamo da li je nešto stiglo u vezi poreza. I kada su popile kafu, Daca je krenula do kuće, pogledala je poštansko sanduče na kapiji, tamo nije bilo ničeg, ona je otvorila kapiju i ušla je unutra kako bi pitala Miću da li je nešto poštar donosio za nju. I u tom trenutku upravo je i Mića najverovatnije krenuo do prodavnice. I susreli su se na samoj kapiji. Daca se nasmešila, rekla mu je Mićo, dobro jutro, još nije to ni izgovorila. Mića je skočio na nju, uhvatio ju je za vrat, oborio ju je na beton, nogama je kleknuo na njene grudi i čvrsto je počeo da je steže. Jadna žena je počela da viče u pomoć, a Mića je psovao i sve jače stezao.
To zapomaganje i te psovke čule su i komšije. Istrčali su svi napolje, čuli su da neko viče, da krklja, odmah su krenuli ka Mićinom dvorištu, međutim prekasno. Kada su prve komšije bile na Mićinoj kapiji, Mića je već izlazio iz dvorišta i samo je prošao pored njih i počeo da trči preko puta ulice do trafostanice gde je parkirao svoj automobil. I odmah je ušao u svoj automobil, upalio isti i velikom brzinom uz škripu guma krenuo u nepoznatom pravcu. A komšije su zatekle jeziv prizor. Zatekli su ženu koja leži i iz njenih usta je izlazila bela pena, što je ukazivalo da je ova žena najverovatnije udavljena ili je doživela infarkt. I odmah su pozvali hitnu pomoć i rekli su gde da dođu. Takođe su pozvali i Dacinu ćerku i rekli su da je Daca pala i da ne znaju tačno razlog zbog čega je pala, ali da pretpostavljaju da je imala sukob sa bivšim mužem, Mićom, jer čuli su psovanje i zapomaganje u pomoć. I Dacina ćerka kada je to čula, odmah je potrčala sa svojom svekrevom da vide šta se desilo to. Kada su stigle tamo, videle su užasan prizor. Hitna pomoć je stigla, a odmah za njim je stigla i policija, jer hitna pomoć je pozvala i policiju. I odmah po dolasku radnici hitne pomoći su pokušali da reanimiraju nesrećnu ženu, međutim samo su mogli da ustanove smrt. Dacina ćerka se sve vreme držala za glavu i čupala svoju kosu. Policija je odmah počela da radi uviđaj, došao je i istražni sudija koji je naložio da se telo prebaci u grad na sudsku medicinu kako bi se uradila obdukcija i kako bi se utvrdilo kako je došlo do smrti, a sve vreme dok je bio uviđaj, policajci su već uveliko bili u potrazi za Mićom i istog su i pronašli. U selu njegovog sina, gde je živeo sada sa svojom porodicom, koje je udaljeno 15 km od Mićine kuće, uhapsili su ga ispred kuće gde je živeo taj mladić, jer je ovaj čovek, posle nečeg strašnog što je uradio, krenuo ni manje ni više kako bi se sakrio kod svog sina. Kod onog istog sina kome nije ostavio ništa. Kada je opasno, setio se svoga sina, a kada je prepisivao kuće i imanje, onda se sina nije setio. Ni sina, ni ćerke. Ovaj čovek ima 5 unučadi. Ima sina i ćerku. I za njega niko ne postoji. Za njega je postojala samo Daca, koju je ubio. I na kraju ja razmišljam da je ona starica od 90 godina kada je rekla da će ovaj čovek uraditi neko zlo, kao da je predosećala ili prorekla da će Mića to uraditi, jer je imala veliko životno iskustvo. I donekle je bila u pravu. Mića je imao kompleks zato što ga je ostavila prva supruga. I on nikako nije mogao da se pomiri s tim da ga je ostavila i Daca. Žena kojoj je prepisao, bar kako on tvrdi, kompletnu imovinu. I on je istražnom sudiji to i rekao. Njoj sam prepisao sve. Ona me je raskućila. Duguje mi i neki novac. Ništa me nije ispoštovala. Kakav novac ona tebi, Mićo, može da duguje? Zašto si joj prepisivao kuće i imanje? A ne znam na kraju krajeva šta je to Daci i trebalo. Zašto je uopšte i uzela na sebe obavezu da plaća neki porez za neke kuće i da plaća porez za nečija imanja. Eto, sudbina je takva da je na kraju ova žena nasadala upravo u dvorištu ovog čoveka, na istom onom mestu gde je onog đurđevdanskog dana pomislila da je najzad srela dobrog
čoveka. Kako je rekla, kao da mi je suđen. Izgleda da je ovaj čovek zaista bio suđen ovoj ženi, ali ne u smislu nečeg pozitivnog, nego negativnog. Ovaj čovek joj je oduzeo sve. Oduzeo joj je život, oduzeo joj je radost i oduzeo joj je sve ono što je ona imala na neki način pozitivno i lepo o ljudima. I to u njenim najlepšim godinama. Ovaj čovek, 65-godišnjak, ubio je 10 godina mlađu vanbračnu suprugu. Ovaj čovek je i danas ubeđen, dok je u istražnom zatvoru, da je on ovoj ženi ne oduzeo, nego dao sve. On će biti poslat i na veštačenje na sudskoj medicini kako bi se utvrdilo da li je ovaj čovjek psihički potpuno stabilan ili nije. Od toga će zavisiti i po kom članu će biti suđen ovaj čovjek i da li će mu se uopšte suditi ili će ostatak svog života do izlečenja provesti u bolnici zatvorenog tipa. Drage dame, ako naiđete na nekog muškarca koga je prva žena ostavila i pobegla glavom bez obzira iz kuće koju je stvarala sa tim čovekom, a da pritom se nije ni okrenula, niti pomislila da bilo šta traži i deli sa tim čovekom. A posle nje, taj isti muškarac je dovodio ko zna koliko žena, neko kaže 5-6, a neko kaže 10-ak. I sve su pobegle glavom bez obzira. Dobro razmislite, da li treba da živite sa takvim čovekom, bez obzira koliko god on da vama deluje kao neko nevinašce i jagnje. I koliko god da je umiljat, zapitajte se zašto su sve prethodne pobegle od njega. Neki razlog sigurno postoji. I još ako taj čovek ima decu i o toj deci priča sve najgore i želi da vam to objasni i stavi do znanja kao razlog zašto prepisuje kompletnu imovinu vama, dobro se zapitajte da li sa takvim čovekom treba da delite parče hleba, postelju i imovinu njegove dece. Moj vam je savjet, bežite glavom bez obzira od takvog čoveka. Da ne biste završile u čituljama pre vremena i da ne dozvolite nikome da unesreći i vašu decu, a i njegovu decu zbog neke vaše brzoplete odluke. Zato vam savjetujem, budite krajnje oprezne, jer u takvim predlozima sve je čudno i pomalo nenormalno. Ja nemam više šta da kažem, osim da želim da čujem i vaše mišljenje kao i dosad u komentarima. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.